Da malo i ja vidim šta ima na ovome internetu. Da i Šefik malo prođe kroz internet, malo kroz Facebooke. Jep. Šta je ovo? To mene zanima, viš. Šta je ovo ovog cigajada? To od moje sestre ćerka slikala se sa Španjolcom. Dragi Allahu. Šta je ovo? A jeste ona? No to je Merid. Ćerka od moje sestre, Merid za Španjolca. Šefik. Ne, čekaj, ne nazovem ga. Šuti, sad će se najaviti. Halo? Pa gdje si ti, sestro? Pa da ti čestitam. Kako, šta da mi... Pa... Ćerka ti se udala, evo vidio ja na kompjuteru. Ti Šefiku ni da javiš. Pa za Španjolca vidim, evo. Udala se. Evo ja nađu na internetu, a ti nisi Šefiku javila. A što ne rekao, eto... Nema od mene sat vremena. Nisi daleko. Ja. Moja sestro, jesi vidjela? A ti si znala Šefika nazvati pa napasti kako mu se šći udala za onoga mrkovoga. A eto moja šći više, hvala Bogu, sa njim nije, ne živi, šta je živila sa njim? Godinu dana, pa nije više. A jako tvoja za Španjolca ošla, pa ti se ušutila. Ja, moja sestro, moja, reče tebi Šefik, nemoj sestro tako mi. Ne znaš ti šta tebi Bog more dati. Moja sestro, ja se ne svetim se ja tebi, nego ti si se meni svetila, pa ti sad Bog dao, vratio ti sestro. Ja, halo, spusti mi slušalcu moja sestra. Neka je. Pa ja balan, davno su ljudi rekli čisti smeća ispred svoje kuće prvo, pa onda ispred tuđe. Šefike, neka, jeste u mene kad se cura udala za toga crnoga. Ma to sam imao milion poziva, to je sestra moja, prva ona me nazvala. Šefike, osramoti nas, Šefike, šta ću ja, draga, sestro, šta da radim? No to u njej sad sestra odgleda Španjolca, gledaj, to slika po kompjuteru. Ja. Neka je, milo mi je, neka je. Nemoj se svetiti, bolan, drugome neće ni te Bog dati, neka je. Koliko će toga još biti, jarane moj. I koliko toga ima što se krije. Gledaj, ja nađu na Facebooku, na internetu. I ja je sve Šefiku, ovako, onako. Sad i nju je Bog dao, neka je. Neka mi je ova svetra, neka je Bog dao, neka je. Ne žalim, neka je. Jes, u mene se šći udade za onoga mrkoga. I ode ti šći za crnca, šta ćem sad osramoti nas, gledaj sad u njih osla za Španjolca. Ja, čisti smeće ispred svoje kuće, pa onda ispred tuđe. Juhu, šele.